Jel možete da mi ispričate šta se sećate kad ste bili dete ili kad ste bili mladi? Eto, igrali smo se kad idemo u školu, išli smo dole, učitelj nju učio, mi se igramo, pa znaš kako deca, jurimo se, kada se pobijemo, nabrukaju ni i tako. Ali sve mislim da, ajde kada idemo da, ne da govorimo, nego da oratimo. Ajde idemo da se poratimo, da se pričamo i tako. Drugo, hoću da kažem. Majko sam se zvala Nana, tata, baba, deda. Idem se pri babu, ne velim kod babu, nego pri babu idem dole, da plačem. Rovem, a ne plačem. Pa rovem. I ne mogu da se sjetim. Čekaj, kako ne možeš, kako ti se zvao prsu, Jelek, kako vam se gore zvao? Koje? Jelek, zaban, kako li, šta? Zaban, to je malo zaban. A šta ti je zaban? Pa to je slično Kao Jelek, sukna. kao jelek, ali dugačko, znaš. Zaban, a Marama kako vam se zvala gore? Šamija. Šamija. Pa onda kako ti se suknja zvala, šta ste nosili? Vutarka. Pa onda, kad ste išli na igranku, kako ste bili obučeni, muški, ženski? Po vutarka, pa pregljača, ne pregljača, nego prestilka. Prestilka znači vutarka, prestilka išla gore, šta ti išlo? I sukna. A šta ti je sukno? Od šajak to je napravljeno, povdje sve kao god narodna noša, što ono jelečići će se opšito, ali je dugačko. Znači jeleće opšito je sukno. Sukno se zvala. Sukno. Samo te možda uporedi, poslije da završi posle. Tako je bilo. Ajde, idemo da na igranku na oroto. Na oroto. Znači igranka je oroto. Idemo na oroto. Dalje. Iz čega ste pili vodu gore? Kako vodu? Imali te neke tikve, nešto, kad se išlo na kopanje. Ja sam išlo na kopanje, pa kod nas imalo tako. Pa u stovne. Voda se nosila u stovne. Ne su stovne, čaše ove, ako ste vi zvali gore. Mi to nismo imali. Neste imali? To nismo imali. A koje su to stovne? Ono zemljeno, znaš. Zemljeno, sad je sveće, ti pokažem ja vam. A ni ga zvali stovda. Grnci, od brinu napravljen je ovako sa dva uvala, unutra se kuva kao sad što ima u guču kuvaju kupus u njega. To su stovne. Molim! Ako ona mi kažemo da razgovaramo, ajdemo da poratimo malo. Idemo da si poratimo. Pa kod ste zvali momci, devojke, kod vas drugše isto? Pa momci. Šta? Ne, to je malo drugše nadimak, momče. Kako je kod vas bilo momče? Momčeta. Tako je. Devojčić i momčeta, to je. Momčeta. Ali pamtite nešto za vreme rata, kako je bilo? Ne znam se. Znam samo kad je već može privršavano, pa nisu bili partizani, jer ni bili četnici. Ali bili, čiča mi da li u partizani ili u četnici, ali on pobegni iz vojsku, to je znam. I sad i došle i pituju, a ja sam bila mala. Ima ti ga čiča? Nema ga. Pa gdje je čiča? U vojsku. Pa nema ga u vojsku. Pa ne znamo gdje je. Ne znamo mi gdje je to. Toliko samo znam da čiču da su me pitali. Ali ne znaš doživljaj rata nešto, ali znaš ili ne znaš? Pa neka pričamo čega se seća. I tako to i samo znam. I znam da sam ovakve prozori kući imala čerčiju, tako se zvalo. A ja sam uvatila lutku, napravljeno mi od krpine. Pa sam je stavila na ruku i uvatila sam i stanula sam na prozor. Ali vojska najde, a svi su bili, da te sine kažem, ne znam. I naplniše kuću. Nasadaše po sobe, po kreveti, po gdje, nema gdje su vedne. A ja se uvati za prozor i da mrzim. Oni me diraju, a ja jok. Ne smijem da provrevim. A deda mi se primaknu i izvede me.
Pa nemoj se plaši, kada vam išli sa snježenstvine. I one uzeše, pa koji malo brašno, pa zamesiše, pa počeše leb da peču. A ja bi sad gladna sam, nema ni leb, oni uzeli koliko je malo, oni uzeli leb. A to sam si zamotela. Baba mi uze, pa tu jednu to zamoli. Sinić uzme malko za deteno, pa uze ovako, pa ga rastreska, u ognjište ga stavi u pepel, da ga opeče, pa ovako. Isto, pa da mi dade da pojedam. To je samo znam od toga, inače, ništa drugo. A kako je se živjelo posle, kad se završilo rat? Koje? Pa posle rata. Šta, kako se? Posle rata, kako se živjelo? Kako se živjelo posle rata? Pa nije bilo sjajno, sine. Gladuješ, pa ide mi tata pa do tera kupi, dokle, a prvo imalo je kad vožnju, on je uznu to. Šta je prodao da možda kupi? Šta je prodao? Pravi stolice, Pa nosi tam da uzme brašno, lebac, šta? Pa donese brašno, trmjeće, kukuruz koji ima, u vodenicu ga smelju i tako je bilo. Sve je bilo, mislim, beda. I to je, znam, kad dođoše nekakvi mi jaganci oteraše. A šta su, kakvi su oterali, ne znam. Ulazaš u trljak, izgledaš, ja plaćem za jaganci, oni me, moji trgoše, oni oteraše, to je gdje, koji su terali, nemam pojma. To je samo bilo. Poslije je dobro, onako nastalo, i tako da, drugo ništa ne znam, od rata. A ko je prejel vaš otac? Ko je pril? Da. Stolice za sede. Drvene stolice za sede. I sanduci, ovo je onako koza, brašno, tako. A ste odavno prejeli lebac isto kao sad? Koje? Lebe se odavno prejeo isto kao sad? Isto. A možete da mi ispričate kako se to pravi? Leb. Evo sad ću da razmećim žute psiju. Aha. Da turim, ovdje evo imam peklar. Pa znaš kako, ocereš brašno, pa uzmeš kvasac, pa ga razmutiš, pa turiš sol i zamijesiš i postoji malo da odstoji malo. I kad odstoji, evo meni testo dospelo, evo sad ću dozim da napravim. Seko, daj mi te psiću to tu da stavim. Malo, velika. Je li veliko ili malo? Malo te tega ladi se na kredenče, a ono kad izbacim leb. Koje pamtite još odavno kako se živjelo? Pa ko ću ti kažem, idemo da sabiramo seno, pa čuvamo stoku, pa kad ni na bruku mi napravimo nići put štetu, ni na bruku. To sam jednom vidjela, društvo mi otišlo u jednu stranu, a ja sam u drugu stranu. A mi sam u drugaricu smo bile, ali sad se dogovaramo kako će sada pređemo, a nigdje nema da prođeš. Mora da prođeš preko livade, a livade se branile da se ne napuštaju. A ja i ona se dogovorimo, a ima onoj Poljak se zvalo davna koji vadi ako pravi štetu. A mi se govorimo, more će divom, pa sad jako ne uvati, mi će da trpimo kad ni bruku i bivu, ako ne ništa. I krenemo, ali ovce bile dosta, kam 50 bravi, pa i više su bile. I otidemo u tu livadu da izlezemo kod to društvo, da se igramo. Kad taj Poljak ni vidjel, kad ono trava polegla, pa kao valjavica da je prošla preko livadete. Ništa, on šta će da radi, izodvrazenje, onije zvonci što bilo ono ovce. Ja sad kako će otidemo kući, bez zvonci, sad će ni bruku, naši će ni svađaju. Ništa. Karaju, tako ste razgovarali? Da ni karaju, će ni biju. A mi se dogovorimo, ništa, mi ne smo prili štetu, znači se branimo. Ajde, i ništa, mati moja me susrete, gdje su ti zvonci, gdje su ti novce, koji ti ono? Ja počeo da rovem,
Ja, nemoj me biješ na one, Jevta, on se zval Jevta. Odvozeli, pa posle naprili, pa preko livadu preteramo, pa sad traži da platimo kaznu. A Čiču sam imala, a Čiča mi kaže, na mater, Snajka, nemoj da svađaš, kaže dete, ja ću Jevtu sutra da ja sa s njeg se razgovaram. I otide i zvonci donese i tako smo prošli nebijene. Kako vi se Vuki zove, gde čuvate stoku ovce gore? Ja sam ovce čuvala u Babinzu. Ne, kako ti se zove to, trljak, šta je? Pa trljak, no kako će. A to se i kod nas kaže tako. Trljak se, koji kod nas se kaže trljak. Dobro, to nije interesantno. Pero, gde ćeš kafu, tamo, vamo? I tako da smo prošli, nisam ni bili, a mi idemo da se igramo. I za to i da. Jeste napravila još nekad neku štetu da su tele da vas bruku? Tu sam štetu napravila i jedno bile ovce sakupljene u Buljug, znaš. I kod Krstozenke je ovo prošlo 27. ne znam koji mesec. Razlučuju se ovce. Meni Milo sad će da razdvoje ovce i sad ću da im se po njih i tam sa djecu da se igramo. Ništa, kad odlučiše, jer ime poslaše da idem po ovce. A ja pojdu ovako uz jednu livadu, pa ima šumo tako, a ja iznad šumu tu, kad ona je malo krompir nasaden, ali ja nisam skrenula pažnju i ovci izvade krompir. I ja kad vidio krompir izvaden, ja zabrao ovce, oteraju u drugu stranu. I oni kažu posle, ma ti si, kaže, napravila štetu. Kako si napravila si? Ma ne sam, a jesi, a ja ne priznam, ja i ne treba da priznam. Ta projdone su me brukali. Nekada su vas bili? Pa bili me, znaš kako pa to je, imalo kaiši. Ovako se opasovalo, kako taj sukno što sam ti rekla, pa kaiši ovako pašta se. Ali ja sam čula da ima bler. A mati mi trila vodu da greje, da, znaš, pare dreje, da se lepo pe. A ja sa mojega brata, on se zval Božidar, ali ja sam ga zvala Boče. Ajde Boče da si poparimo kajšiti, mi pa i poparimo, nije upiše, ni taj da se, ono se kajšiti samo raštubeš. A kako ti se zval kajšiti? Remik, Remiciti. I tako ti popiše da ne rasturiš. Ali bilo još nekada su vas bili. I još jedno ću ti ispričati, bila sam po ovce. Bio isto i bratac mi mora bilo. I sad ja se učim da plečem, pa imam ona taščica, kod nas ga zvali krošnica. Po ne igre isplela sam čarapu, kad toliko. Ali malo papret. A ja i malo zapalimo papret da se neka izgori na gori. Ali ne su ni tak bili. Lele, kad se onaj plamen razbukta, otide na gore, oni su uplašili, počeše da okaju po nas. Ko se napravi? Pa zapalili smo papret. Kad ja potražim moj te igle, ono sa staščice tu uvotilo ogenj izgoreli, a ja stačem, ja pošljem nerove. Ja, moja taščica, moje iglice, moje pletenjice. Molim? Moje pletenjice, kude se ženu, nemam si čarape, ima posade. A posle ste ispleli druge? Pa posle sam si ja plela i druge i kupiše mi drugu taščicu i igle. Igle te puno i domali progorele dojdu. Mislim onako rđale kako jomku. I tako. A što ste sve oblačili? Kako ste sve odelo pravili? Pa to je taj sukna i te butarće što zvali, kicelća, bluzica, onaj. I tako, jelečići pleteni, pleli smo i tako. Negdje imam sliku kad sam pošla na neku igranku, isto ta butarka, ali dole volka čipka, ali necuvana, znaš. Ja sam si to radila onako od dete. I tako dole uštirkana ispod
butarku tu i ovdje na rukavi i namaram ovdje okolo. Kad turimo laskavci, kad ono bila samo opletene, čipkice. Tako bilo. A kako se to necuje? A? A kako se to necuje? Na šta necujete? Sine, kako ćemo to še necovala sam ja iz zavese. Dojde na motočna rasavata ima kao iglica. I sad ideš preko prsti, pa zategneš, pa opet ideš tako i sve i vataš, pa drugi red i tako i sve davaš i skidaš posle kada ono i tako uradiš po puno. I tako. A ste tkali? Jesam. Jesam kako ima tkanovo. I jedno hekla, sam ja heklala. Pod televizorom. Eto to. A od čega ste tkali? Ste tkali i prteno? Jesam, i prteno sam heklala i štrikala sam, imala sam prekrivač, to je se cepilo isto od prteno sve, napredno, tanko, pa se prevrti, pa se ono, a imam i suknje tkane, kakve suknje lepim tkane, i sve to sam radila. I tkala, i prela, i pamuk sam tek prela. Kupila sam pamuk, pa sam prela, pa sam suknje tkala. I tako. A ste sadili grsnice? Jesam. A kako je to bilo? To se ima seme, pa se naseje, pa ono izraste, pa poslije ima jedno se isklasi onako gore, oni sad bilo to je droga, a mi oberemo prvo jedne te grsnice, pa i natopimo u topilo, pa se one istope, pa i opereš, pa poslije ima napravi se od drvo kao trlica, pa se ovak tre, pa se izvlači, napravi se kao povesmo, pa onda posle uzneš, pa grebenac. Ovak pa ogrebeš i predeš to i sve radiš. A sad se malo oseje, a i kažu ne smiješ da ga poseješ. Sad koga zna, da li je to stvarno droga. A to smo sve, imam ja gore 2 čaršava prteni što je predeno to i zatkano. I vreće za žito, imam 12 komada tam spakovani sidusica. Nema žito, nema. I što bi se sejalo ovdje kako na svinje to i sve obloše što kažu. Ne sejemo. Kukuruzno brašno, zvali smo Moružnjak, ovdje ga zovu Pita. Da, Rojarica i Moružnjak. Onda ima polivade, raste ovoj tremuš, pa pravimo zeljanik sa kukuruzno brašno, zeljanik to. Onda... A bolovar, a zipa? Pa ne, jelo se. Pa jelo se, jeli smo kiselicu od slive. Znaš, slive skuvaš, pocediš pa se s brašnom napraviš ko skrov. I to se jelo. Onda svarimo slive pa napravimo čorbu od nje. Staviš malo šićerak malo i kusaš. Dobro, ja sam kod baba jela pasulji i suve šljive. Pa različito. Da, ja sam kad ona me ponudila, to je starija žena, ona je od uzgoji Čušticu, dakle. Čušticu. I ja kažem, pa ne znam, majstivnu kašiku, što je to ukusno. Suve šljive i ovo, i pasulj. Ne za prižuvu. Jela sam kod nas gore, svarimo, oni ga kažu zelje, ovaj kupus i žuti pasulj. Zajedno se skuva i to smo jeli.